Rusija nije zainteresovana za učešće u američkom projektu izgradnje stanice na mesecu, napisao je na svom Telegram kanalu direktor Roskosmosa Dmitri Rogozin. On je tako prokomentarisao saopštenje o tome da su ruski stručnjaci izašli iz ekspertske grupe za diskusiju o izgradnji orbitalne lunarne stanice Gateway. Kako možemo biti isključeni iz neke grupe o mesecu ako nikada nismo ni bili njen član? Da, NASA nam je nekoliko puta slala dokumenta, organizovala briefing, ne diskusiju, već briefing, ali mi smo nekoliko puta izjavljivali da smo spremni da učestvujemo u projektu u kojem su svi učesnici ravnopravni, saopštio je Rogozin. NASA i Evropska svemirska agencija ESA su 29. oktobra potpisale sporazum o saradnji na izgradnji orbitalne lunarne stanice Gateway u okviru programa Artemis. U skladu sa ovim sporazumom, Evropska svemirska agencija bi trebala da napravi module za posadu i module za punjenje gorivom, kao i da obezbedi komunikaciju stanice sa površinom meseca. Pored toga, ESA će obezbediti dva evropska servisna modula za letelicu sa posadom NASA Orion, koja će uključivati motore i obezbediti kapsulu energentima, vodom i kiseonikom u okviru misije Artemis. Ranije su predstavnici Roskosmosa saopštili da sa početkom izgradnje baze na mesecu planira krajem 2020. godine. U Rusiji se radi i na izgradnji svemirskog nuklearnog tegljača koji je predviđen za istraživanje meseca i dubokog svemira. Kako se navodi u idejnom projektu, nuklearni tegljač će na mesecu tražiti minerale.